da pakao se odnosi na smetlište, odnosno na kraju istorije, Bog će da vaskrsne u drugom vaskrsenju, u prvom vaskrsenju kad Hristos dođe, on će da samo da vaskrsne pravedne. Znači, ponovo da stvori one koji su bili na njegovoj strani. A postoji jedno drugo vaskrsenje, koje će se desiti posle toga, a ovaj, tu će da vaskrsne ove razbojnike. Tu će bude Hitler i Stepinac, i Ante Pavelić, cela ekipa. Tu će da bude žurka, tako. Znači, pišu u Bibliji da će bude vatra s neba, da će da napravi, da će Bog da napravi veliko jezero, takozvano jezero ognjeno. Da će bude veliki Gehinom, velika smetlište. Tu će da ih spali. Kao što su je spaljivali smeće u pored Jerusalima. Tu će oni da budu spaljeni. Međutim, postoje mnogi koji veruju da negde na nebu ima neki pakao, da čovjek umre, njegova duša ide tamo u pakao i tamo se muči. Ima se muči kroz celu večnost. Bog će da ga roštilja nam kroz celu večnost. Ima mnogi koji to veruju. Znači, Bog da muči kroz celu večnost. Katolička crkva veruje da ti ideš kroz čistilište, da se pročistiš. I sad ako tvoji rođaci iskeširaju lovu tamo popu, katoličkom, onda će to čišćenje da bude kraće, a ako manje skeširaš, onda će bude duže. Ako a ako ne daš lovu, onda će da ide u pakao. Direktno. E sad ti ako ti skeširaš, crkva, pošto ima na vezi sa Bogom, crkva može to sve da reši, katolička, papa, onda oni mogu te iz pakla da povuku u čistilište, razumiješ, samo mi skeširaju gore. Znači, iz pakla ga povuču čistilište, tu ga konvertuju i ide u raj. E sad nema tamo device ko u islamu, ali, kako se zove, tako da to su neki malo priče, to po Bibliji ne postoji, razumiješ. Znači, na kraju istorije Bog će Sotonu, demone i sve te razbojnike u jednom velikom gehinomu, u jednom velikom smetlištu koje gori, da spali i oni više nikad neće postojati, znači bit će uništeni zauvek. Zato što Isus je rekao da će svako dobiti po delima svojim, znači da će neko goreti kraće, neko duže, svako će goreti po svojim delima, znači ti razbojnici će da budu kažnjeni. Tako da to je biblijski koncept pakla. Znači pakao je u stvari ta Gehinom, mesto gde će ljudi, jezero ognjeno, da će Sotona, demoni i razbojnici, ovi ne